Pazi, nemoj sam propast. Pa ne! O! Pozdravimo se! Nikad! Imamo pravi zipline, pogledajte, tu ide skroz do onog tamo stupa. Što je ovo, ljudi? Danas 24 sata provodimo gore na tavanu. Ja sam vas gore, što čekate, izbenite se! Ljudi, ovaj zadatak neće biti nimalo lak, jer kuća je jako visoka, a tavan se nalazi ovdje. Problem je u tome što se jako teško popeti na tavan jer nema ljestava. A gore na tavanu nema ničega, ni struje, ni vode, jako je hladno, jedino što ima je paučine i miševi. A mi ovdje moramo preživjeti 24 sata bez hrane i vode. Ali prije nego što krenemo u video, imate 5 sekundi da bacite like. 1, 2, 3, 4, 5, obavezno, svi like, sad možemo u video. Nisu stavili subscribe. Imate 5 sekundi da bacite subscribe. 1, 2, 3, 4, 5. Odlično, sad kad ste bacili subscribe, sad možemo u video. Idemo. Ali u toj cijeloj situaciji imamo jedan problem. Mama, ne znam da mi idemo kampirat na tavan i sad idemo leći. Jesi ti sigura će ona pristat na to? Da. A ubit će nas ko zečeve, ljudi. Ko će joj to reći, ti ili ja? Ja. Okej, okay, ajde. Mama, spremaj se, idemo negdje. Kud idemo? Pitaj tata. Ne pitaj ništa, spremaj se, idemo. Ne idemo, recite mi kud idemo. Idemo na tavan, 24 sata. Ne pada mi. Kampiramo na tavanu. Ne pada mi na pamet. To su fanovi tražili. Koji fanovi? Svi na YouTube su rekli da to snimamo, nemaš izbora. Onda idemo, ako su oni tražili, onda idem. To! Zbog vas riskiram obavezno like i subscribe, obavezno. Naravno, kao i do sada u svim videima, ne smijemo si ponest hranu, ali možemo ponest doslovno samo jednu grickalicu. Alijam će izabrat šta? Alijam, šta si izabrao od grickalica? Štapiće. Jedne štapiće, znači 24 sata na tavanu moramo preživjeti samo sa jednim štapićima. Naš troje sad još. Ili si možemo ulovit nešto. Ako, na primjer, ima neki Batman, miš, kad nema Batman, kako se onaj zove, što leti? Šišmiš, miš, znači nešto što nađemo na tavanu. Mrtve ptice. Ili štakora, nekog, uglavnom, štapiće i štakore. E, trebamo si uzeti štapove za van. Što? Štapove. Šta za pecanje štapove? Pa nema riba na tavanu, valjda. Ne, nego da možemo štakova šišmiša i pticu staviti. Ne pričali me gluposti, idemo gore na tavan. Ajmo! Sad ću vam ja pokazati gdje tavan. Ljudi, ovo vam je tu gore tavan. Vidite. Znači, nismo ni došli, a već imamo jedan problem. Kao što vidite, za tavan ne postoje nikakve stepenice. Znači, moramo se popet. Kako ćemo se popet? Ne znam kako. Samo dragi Bog zna, ali ja me imaš neku ideju. Zna da me ti digneš, pa vi uzmete neke stvari pa da se popnete. Ok, s obzira sam ja najjači, prvo ću dići tebe, pa mamu i onda ću sam sebe, ok? Nećeš mamu. Aha. Ne, ne, ne. Ajde, diš me. Nismo ni krenuli, već imamo grdih problema. Okej, okay, najmanji problem će biti... Ja vidim to neku kućicu, ajde tam miš. Ne znam, ima svega gore, tako da istražit ćemo cijeli tavan. Najmanji problem će biti dić Lijama, on je lagan, ja ću sad njega dić, ali kako ćemo sve Ines popet, to stvarno nemam pojma. Šta ti na kraju nosiš, štapiće i ovo? I mobitel i slušalice. Okej, okay. Ništa, dižemo Lijama nekako. Jel se ti bojiš sad da te prvog dignem? Ne. Ne? Ne. Svaka čast, ljudi, on je hrabar dečko. Na početku videa pa nisam se ni boja, ja sam bio tu na pozornici. Joj, da ja zaboravim da je on u uvodu bio gore sam. Ste spremni ekipa? 3, 2, 1, ajmo. Pazi, nemoj sam propast. Tavan je ogroman, morat ćemo baš to puno istražiti, znači ima i ovo gore svega. Lijam se popeo, hoćeš ti sama ili da te ja popnem? Ne znam, ljudi, usosili ste me gadno. Imamo patuljka. Ajde, probaj sama prvo. Snađi se, druže. Ljudi, nije ovo će biti zanimljivo. Biće. Snašla se, gledaj. Ovdje se ne smijem hvatati jer je ovo knauf i kao što vidite ovo sam već odvalila penjajući se, pala sam dolje. Mislim da ćeš me ti morat. Ha? Mislim da ćeš me ti morat, nema šanse. I naravno ljudi, gore nema struje, nema grijanja, znači bit će turbo hladno. Apsolutno ništa nema. Nema ništa, znači ovo je gore nego u šumi, vjerujte mi. Osim smeća i stvari, stari. Gore stvari, možemo si napit kočicu.
Eto, kaže Lena da se možemo napraviti kućicu, ima stare robe, ima sve, svega. Drloga uglavnom. Ja, ništa, bez mene. Jao, ljudi moji, poželite mi sreću. Ako ova mašina propadne sad... E, a kak ćemo mi dolje? Nemam pojma, ajde. Skakat. Ja ću sad ovak... Uj, se sve još teško što jedeš ti. Ljudi, ne, čekaj da pušaj. Uspjeli smo. Jao, ljudi, šta je ovo, majko mama? Sad sam ja na redu. Okej. Sad se ja moram nekako sam popet. Ostavit ću ovdje kameru da snima. Ovako. Sad gledajte kako se majster penje na tavan. Znači, godine vježbanja u teretani su mi donesle ovo. Gledajte ovo sad. 3, 4. Opa! Lagan ruski zgib. Sad imamo problem. Sad su oni ostali dolje. Sad ste vi ostali dolje, ljudi, kamera. Kako ću sad po vas? Moramo nešto smisliti. Nekako ih moraš do... Jedan je štap bio dole. Koji štap? Štap, kakav? Našao sam. A kak ćemo sa štapom? Moramo... Imam ideju. Da ja tebe ovako za noge i ti uzmeš njih dole. Može. Ne. Što ne? Šta ne? Jel se bojiš? Tata te za noge napačka. Pa ja te za noge i... Pa vjeruj to tati svome. Ne. Znam, tata, ti siđeš, uzmeš i tu staviš, pa ti se opet popneš. Ako ti nećeš da te spustim, kako da njih sad dignemo gore? Pa ne znam. Jel ti znaš da tata ima magiju? Ne. Šta ti misliš, da li ja mogu sad magijom da uštajem obitelj gore? Ne znam baš, ali ja ti ne vjerujem. Hoćeš da vidiš? Da. Ljudi, sad ćete vidjeti moju magiju koju sam već imao davno, samo i dugo nisam koristio, sad ću probat ponovo iskoristiti, ali ne garantiram 100% da ću uspjeti. Jesi spreman? Da. Znači ovako, moram protrljat 5 puta dlanove, 1, 2, 3, 4, 5. Moram se uhvatiti za nos, 1, 2, 3, 4, 5 i ovo napravo, 2, 3, 4, 5. I sad kad krenem dlanovima ovako, kamera bi se trebala dić gore. Oš vidit? Da. Ništa, idemo probat. Znači, što brže ja to radim, to ćete se vi brže dizat. Ako uspi, naravno. 3, 4, sad. Ne radi izgleda, moram se bolje fokusirat. Idemo ponovo. 3, 4, sad. Nešto se događa, radi! Jel vidiš ne? Idemo brže stepenje! Moram još brže! Jesi vidio? Da. Pa tata, svaka čast, ti si mađionica. Jesi vidio? Da. Rekao sam ti ja, tata nikad ne laže. Opadi baš pas, gle! A? Gle ti nogu. Sad kad smo svi gore, challenge može početi. Jeeeeee! O tata, neke štake! To su štake kad te prebijem pa ćeš na njima odat. Ja ću tebe prebiti. Alo? Nemoj da te prebijem sa štakama. Ovo, kad ću ja. Uglavnom, ljudi, tu ima previše drloga na ovom tavanu, kao što vidite. E, imamo i vatu tam, gle! Di je? Gle tam! Gle, možemo ovoj s vatu. Mogli bi najveće zapaliti vatru. Da. Ima previše drloga, ovdje nam je prozor jedan koji nam gleda na ulicu. I drugi! Gle te, susjedi! I drugi! Eno, neko tamo prolazi. Mislit će kakve su ovo budale. Evo ga, i drugi! Ajde, di je drugi prozor? Eno. Pokaži nam. Ajmo vidjeti kakav je pogoda diza. Ajde. Da. Šta ima iza? I tam je treći pozor. Ajde da vidimo šta ovdje ima. Ovaj se ne može ni otvoriti. Ovdje ima iza kuće oranica i kuća. Aj, vidiš ti ste susjedi. Vidiš ti ste susjedi. Gdje ste susjedi? Pa nadmi se. Ajde vidiš. Gdje ste susjedi? Evo ga, pogledi za kuće. E, treći pozor tam! Tata, treći pozor! Jes, skoro sam pao. Gdje ste? Treći. Idemo treći pozor. Gdje je treći? Eno ga. Pogledajte, šta je ovo? Tu vojde ima miševa. A, gdje ste? Gledam neka lupa! Da se učiniš tuturit prst? Ne. Ajde, dam ti 5 kuna. Ne. Ajde. Ne ti. Ajmo vidjeti što ima na prozoru. Ti, ja neću. Što nećeš? A bojim se. Bojiš se? Koja si ti kukavica? O tamo, ajde, ima miševa. Što radi testera ovdje? Neko nam je htio izrezat grede na tavanu. Gledajte ovo.
Što ne? O, nema, ja moram pasti cijela kuća. Izrezat ću ovu gredu. Ne! Ha? Ne! Hoću. Ne! Udavit ću te. Odi vidi. Ne, nemoj da od nas take. Ne smijem se zezat s Lijamom, ljudi. A ipak ću malo samo. Dosta. Okej. Okay. I tu nam je treći prozor, kao što vidite sve je prašnjavo, ima ovdje nekih bumbara sigurno. I tu nam je ova panoramica, opa. Mamo smedveza. Vi ste ljudi, ima visine kao što vidite 300 metara, evo i antene. Treba neku antenu, besplatno. I evo ga, tu mi provodimo danas 24 sata. Tata, našli su nam prijatelja. Ko je to? Pa prijatelj. Kako se zove? Govno. E, šta bi mi sad mogli radit prvo 24 sata na tavanu? Šta ćemo radit? Znam! Iću kuću. Ne, počisti tavan! Bravo, Lijame! Pre dobra ideja, znači mi ovo taložimo tu godinama. Ines tu baca krpe, sve ne zna. Tak, tata! I vidite, tu imamo i bazen. Neće se plaće! Da, ljubavi. Kao što vidite, tu imamo i bazen, imamo svega. Mogli bi iskoristiti priliku, kao što je Lijam rekao, da počistimo ovaj nered. Šta kažeš? Pa, pošto sam ja napravila nered, bilo bi u redu da ga vi počistite. Ne. Znam! Ti ga počisti. Znam, tata! A? Ovo sve, ovu lavu napravimo za tepih i ovdje nam napravimo jedan kutak. Može. Odlična ideja. Ali mi od te robe moramo sebi negdje napraviti krevet jer mi tu spavamo. Znači nismo ponesli ništa, moramo si negdje krevete napraviti. Tako da ne smijemo sve pobacati. Ovo će meni biti jastuk. Odlično. Spavat ćemo ko šišmiši i uhvatit se za gredu. Naša sam pegu! I šta s njom? Ajmo pegat, veš. A diš? Boš u guzicu uštekat, nema struje gore. Znači tebi u dupe uštekat. Alo, mali! Ljudi! Ako se sad ne subscribe-ate, pogledajte vamo mračno, hladno, prljavo i to... Evo ga, našla sam učistnicu! Ja idem pegat! Jao, Lele, otkud krenite? Imamo kantu! Imamo kantu! Gdje ću nešto? Gdje neke plašne! Ja, šta je ovo? Ako znate, pišite u komentarima. Jao, kakav dim! Šta radi ovo? Gledajte! Fuj! Šta je ovo? Govno. Ne, to je za bebe, ona kada. Tu si se ti kupao kad si bio mali prčmoljak. Ljudi, našao sam nam krevet i jastuk! Odličan. Okej, okay, kakav je plan? Odakle prvo krenit uopće? Evo još jedan krevet! Ja ću ovu... Ajmo prvo po... to je! Odlično, taj šator odnesi tamo, to, tamo ćemo spavati, to bi nam moglo sad trebati. Nećemo tu, nek ćemo tu. Okej, okay, to stavi tu sa strane to što nam treba. A mi možemo početi bacati stvari koje nam nisu potrebne. Ajde. Ljudi, ovo je, ovdje pre mama pozmrdive svoje noge. Tu. Ja. A ti meni rekao da sam ja tu pao prejavu svoju gušnu, a? E, imamo signala, gle! Imamo struje! Imamo struje! Pa ti si fakultet! Ti si fakultet! Jesi sad sretan što si tu, ali? Ne! Ines je već počela sa ljudi, spremanjem. Lijam je inače prvi put na tavanu, tako? Jesi ti prvi put u životu da tu? Da. Eto, znači koliko se penjamo često tu, Lijam nije bio do sad, u koliko imaš godina ti? 7. 7 godina. Samo i ne se penje. Tu smo znači skladištili robu njihovu staru, ne znam, ono dođeš tu i samo baciš neke lajsne. Hoće ko da otvorimo buvljak? Da, ja, ako vidite nešto da vam treba... Ljudi, ko ne ide, pele, tu smedive svoje noge! Ja ne, ti idem opet noge! Ja ti pele noge! Gde šuti malo. Imate i bor, imate i ovaj neki usisavač, stari dimnjak, znači ovaj dimnjak nam se u potresu srušio. Koji? Ovaj dimnjak, ljubavi. Znači srušio se u potresu, on je bio ovdje, pazite ovo, bio je ovdje, išao je tu van i ono bio izvan kuće još 2 metra. I kak je bio potres, on se srušio pa su ga ovi majstori ovaj, tu unutra stavili, a stavili smo drugi dimnjak.
nije ovo dimnjak, kako mislite. Drugi dimnjak smo onda stavili. Pogledajte ovo. Van kuće. Sada mi je ovdje dimnjak, pogledajte. Ide gore skroz, sad ne mogu tu snimiti, ali ide gore. Tako da, eto. Peguja, pegam ja, pegam. Ništa, ti rješavaj taj dio, a Ličo i ja ćemo ovaj bazen malo sklopiti. Može, Ličo? Može. Ličo, mi sad moramo ovo skupćati ovako, prebaciti tu gore na ovaj bazen. Gure ga! To. Evo vidite kak je sad to ispalo. Tata, ja ću napojit tu krevet. Kako, da vidimo kak će to ispast. Baš me živo zanima. Aha, gledaj, imaš kao jastuk, a? Da. Wow, baš ti je dobar. Ovo su štake kad sam ja operirao nogu. Pogledajte koliko su male, koliko su puštene. Znači to je bilo prije, koliko je nas? 20 godina. Evo ovako sam išao. Ovako sam išao par mjeseci. Daj mi da ja budem invalid. Ne da bog, gluvo bilo. Ne. Aj probaj. Ajde. Probaj ovo, probaj ovo, evo jedan challenge za tebe. Pusti, ne. Lakti, kad neko operira nogu. Da. Evo ti. Ajmo dalje spremat. Ajde, šta će nam to? Ljudi, ovo je moja fotelja sad. Tata, ovo je sve moja fotelja. Odlično. Tata, koliko godina? Pa tu si bio beba. Koliko sam imao godina? Nula godina. Beba si bio. Aj. Pa ja sam i sad beba. O, ovo će puknut. Za ovo bacu kroz pozor. Ljudi, vi bacite like i pišite u komentare, želite da ovo bacim van. Leti kod poze. Tri, četiri, sad mi! Baš si konj. Odletila na drvu. Helikopter, helikopter. Pane ko me male ljude. Daj mi. E to meni treba da popustim jednu. Ljudi, već je Božić, idem uzeti boje. Evo ga, poćemo bova uzeti da ukrasimo. Jedan... E ovdje se već vidi progresija. Pogledajte kako je Ines to poslagala dok se mi zajebavamo. E, bravo to za ovako. E, ljudi, pošto nemamo ovdje WC, Ličo, dođu da ti pelenu obučem. Ličo! Lijam? Molim. Da ti pelenu obučem, ljubavi, da se ne upiškiš do sutra. Ne. Dođi odmah ti pelenu obučem. Neću. A šta radiš, Ličo? Niš, gledam mobitel. Šta gledaš, da vidim? Nema. Da? Gledaj kak ti izgledaš, ti izgledaš ovako. Gledaj... Mama se ti tvojka lajsanova, mama ti tak izgleda. Ne, ti si ovakav tata. Ko svinja. Da, tako je debel tata. Debel. Ovo sam ja. Ovo sam ja, a ti si ovaj debel. Gledaj sad kad ti pukne hranu. Bam. Ovo je sve smeće, to trebamo smjestit negdje, ne znam gdje ćemo stiti. Ne, ja te idem baci. Olo, ti normalan čovječe. Pa ne, pa ne. O! Oh! Oh my god. Pusti luđak, ja ne mogu vjerovat. Se riješili. Ljudi, Liam tamo gleda mobitel, pogledajte šta sam naš, idemo ga uplašit. Ništa mi je strašno. Hrabar je, nema šta. Nije mi ni strašno. Hrabar, dečko, nema šta, ne možeš mu pera skinuti. Gdje si to našo? Tu negdje u derlogu. Ha? Jel ima još nekih igračka? Ladno vrti on. E, imam ideju. Koju?
Viš kako je li jam tam se lijepo napravio, ja mogu sobu tu napraviti. Mogli bi, da on tu spava noćas. Ne, ne. Zašto? Mislim, noćas smo svakako tu da spava tu svaki sam. Dan. Sam. Da. Ne. Zašto ne? Zato. Braci, ostaviš onu sobu, a vidi koliko... Pa ti štakori ovdje, šta bi ti falilo? Ne. Pišite u komentare da li hoćemo Liamu ovdje sobu napraviti. Evo, ako bude barem 100 komentara da mu napravimo sobu, Liam dobiva sobu ovdje. Ne. Ha? Ne, nek bude jedan komentar. Ljudi, našao sam još ove dvije stvari. Ćao mnoge dace. Pozdravimo se. Nikad. Je puklo. Jel ti znaš kad razbiješ ogledalo da imaš 15 godina nesreće? Ha? To nije bila nesreća. To je bila sam tvoja gušća. Gle, jel znate onog dinosaura što leti? To se zove tiranosaur. Ne, tiranosaur. Hajde da vidimo, može letit. Pa da leti baš dobro. Pa leti. Tam je bio sletio. Gledajte kako se ovaj penje. On će se popet na ono. I on leti. Premi za bacit. Dajte, ajde mama bacit. Liam je glavni bacač van, ajde. Vidi kak je, nije ništa ispalo van. Svaka da. Čast. Ono je, gledaj pukla kutija. A? Pukla kutija. Ajaj. Ja se dam kladit da ti ovu kutiju ne možeš sad ići izbacit van. Znaš ti vid? Jel mogu dić? Kako si ti jak, čovječe? Bacamo! Da bi sebe bacio. Ja, ko će sad to kupit? Ja, ti. Ti, Đubre, jedno, ti si to loše bacio. Gledajte, ljudi, čelavni tepih! Ajde, leti na njemu s prozora. Ne. Evo ga, leti tepih! Poletio. E, gledajte još jedan. Gova čelobna vrećica za bebe. Ljudite, ljudi pišu u komentar šta bolje leti. Čelobna vrećica ili čelobni tepih. A ovdje čim otvorimo prozor, imamo pravi zipline. Pogledajte, tu ide skroz do onog tamo stupa. I samo se stavana možemo spustiti i dolje smo na cesti odmah. Pišite u komentare kako ocjenjujete naš zipline. Tu smo ga prikopčali, znači osigurani full, ne može nikud. Gore je spojen, lijepo sve napajanje. Ide tamo do one bandere. Ličo! Tako je, možemo se tisijati. Slušaj me, dođu vamo, daj ruku. Ne, ajde prvi, slušaj me, vjeruj tati svom. Znači prvi ćeš testirati zipline. Ne. Znači uhvatiš se, dođi vamo, slušaj me. Rukama se, znači sad tu siđi s prozora i uhvati se gore rukama za njega i spuštaj se dole. Ajde, ne, testiraj ga. Ne. Ajde. Gledaj, možemo se i mi tuširat. Ako je neko zainteresiran da dođe testirat naš zipline, nek se javi. A mogla bi i mama testirat prva zipline. Neće mama, hvala. Ljudje, mi se ovdje možemo tuširat. A šta sam se okupo. Gov, smidi ko govno pas je. E, Liame, ja sam malo gladan, gdje su oni tvoji štapići? Daj da malo zamezimo. Ljudi, pola smo već stvari ovih pospremali. Čekaj, evo minuta. Evo adventski vijenac. Minuta! Gdje je to? Ode, nije više adventski vijenac. E, ovo može biti leteći tanjil. Ajde da vidimo kak leti. Nije ni puko. Da. Daj nam te štapiće. Ja sam gladan. Oh! Ne baci! Ne! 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 Ispali su! Di su? Eno ih. Di? Eno ih. Pa di eno? Kod one oze. Kod? Kod one oze jakne. Jel vi vidite tu? Pišite u komentare, ali vi vidite štapiće. Ja ih ne vidim. Ja ih ne. Di? Eno ih tamo kod one... Šta ćemo mi sad jesti? Ne, mogu otići dole po nešto. Ne možeš ići dole, znači osuđeni smo da uhvatimo tu nekog miša ili štakora i da ga doslovno ispečemo tu na sred tavana. Ne, imamo vatru.
vatru, pa ga tu moru ispeći. Pa da, ali čekaj, imamo tu sve za vatru, ali nemamo, šta ček da ispećemo? Ošti da prst, gle, da prst. Gle. Ovako. Tu stavimo. Da li jeme, ali gdje nam je štakor? Idi hvataj štakora. Ovak ćemo i tu ga zavezat i on tu visi ovako na lažnju. Možemo, ali di nam je miš. Ajmo ga uhvatiti. Ajde. Ja ću ga s ovim. Ajde. Gdje si štakore? E, na miš! Evo ga, ne možeš vjerovat. Udri ga. Jesi ga. Da. Bravo. Jel živ? Da vidimo, živ. O, fuj, mrda se. Čekaj, au. Idemo ga ispeć, gdje si sad bacio? Tu je negdje. Gdje je sol? Gdje je? Sad kad te ugriza. Gdje je tako je? Idemo ga rastrančirat, sad idemo ga ispeć. Vidi ga kak je mali, a? Da. Sad ćemo ga rastrančirat, a? Da. Ajde, ali ja ću sad ovdje naložit vatru, a ja idem rastrančirat tog miša pa ćemo ga popat pak. Njami, baš i mali. Ali više nećeš biti mali. Evo ga, idemo sad zapalit vatru. Je li ko ikad roštiljo na... Tavan. Na, da. E, a šta ako zapalimo kuću? A ne znam što ćemo onda. Onda ćemo pobjeći i nekog ćemo pitati da smijemo živi s njim. Ne možemo bježati, 24 sata moramo biti na tavanu. Pa probat ćemo, zvat ćemo vatrogasce, reći ćemo da se nešto zapalilo, da ne znamo šta je, pravit ćemo se. E, tako, odlično. Idem ja sad onog miša rastrančirat, pa ćemo ga staviti da ga ispećemo. Može. Ja ga pečem! Dobro. Aj, što je topo. Vakita, vata, vas kužavata, ovdje do dragi samo. Evo ga, Lijame. Gdje da pečem? Miša, pogledajte ljudi kako sam ga rastrančirao, znači od onog mišića je ostalo ovo. Štapić je bacio, morali smo, nažalost. Demi. Evo, ispeci ga lijepo. Našao neke štapove u vrećici. Da sam našao neke štapove u vrećici. Koje vrećice? Pa tamo, kad smo kopali našu svijeću. Čekaj, moraš ga ovako, Inas će prva degustirat miša. Ne. Pa šta ćeš jest onda? Ništa. Evo ga. Evo ga. Štapić. A šta ćemo s tim? Pa nabost miša. Možemo njega nabost ovak na štapić. No može? Može. Ajde. Čekaj. Hoćeš ti prvi probat? Ne, ti. Ja to neću jest, to ti jest. Sad ću malo ovako mojdat. Daj da ga nabodemo. Ajde. Pogledajte kako već poprimio bojicu. Biće to dobro. Je, pa to je trulo meso, vidi crno je. A, fuj. A možda miš takav crn bude kad se ispeče. Ajde. E. Ko će ga poslije neću? A? Ja ga neću poslije. Zašto nećeš? Zato. Znaš li da nam sad miš ispadne? Znaš da sad pobjegne sa štapa? Ovako. Ne znam si da ovak pobjegne sa štapom. Evo ga je malo u veticu. Neću da se zapali. Ma se kreće ovo govno. Da ispećem. Ko još jede mišetinu? Ma ništa, ja to neću jest. Fuj. Fuj, nija. Ostavi ga tu neki izgledan. Lijam će jest, on je bacio štapiće dolje. Da. Ja ću bolje postit cijelu noć. Ajmo ovo van. Ljudi, pišite u komentare ili bi ovo jeli. Ajde, ovo ide van. Ovo ćemo dati gličku. Pa ako to baciš, nemamo više niš da jest danas. Gličko! Gličko! Gdje je gličko? Gličko! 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 Imamo lakticu za tebe! Ajde, ovo ću spustit kad dođe. Ajde, možda pojede, možda nađe, ajde, baci. Bajde na nju si. Ajaj. Ma to ću pokupiti. Op, pade. Aj, posvjetli vamo. iPhone! Ovaj nije, gle. Uzve. Nešto sam našao. Kapuće nove. Idemo! Ovdje nešto. Šta je ovo? A?
Svijeća! Svijeća! To je za oružje čistite, baka. Ne. Ne. Ko je naša? Pišite u komentare ko je ovo neki serijski ubojica ostavio neki jala. Kako su ovo, jesu ovo naočale? Ne, to su neke škare. A ko je naša sam svijeću? Pa to imaju neke one vračke, sesiju neku tu. Vračke. Ljudi, serijski ubojica nam je... Možete nas neko rezat. Serijski ubojica nam je na tavanu bio. Još jedna! Šta je ovo? Daj mi to. Poteo je! Mene stomak boli, ja idem spadam i prije dođe jutro. Mama, to je moj krevet. Dobro, podijelit ćemo, ajde. Okej. Okay. On nek spava di oče. Da, vas hoćete tu spavat, a? Da, ti spava di oče što su jedno tvoje glupe ideje, da na tavanu budemo. Pored kreveta. Dobro, kad dođe duh neki ili neka zvjerka pa će... Duh. Pa ćete... Kaki duh, ajde. Ne izmišljaj. Kao što vidite, ljudi, već lagano pada mračak vani. Oni će tu spavat. A ja se idem naći negdje mjesto. Mogao bi negdje na... Ujebem ti. Ali na šta da legnem? Sva sreća, ima ovdje drloga, još nismo sve uspjeli počistit. Ja ću leć... Mislim da će ova kuta biti sasvim okej okay, da prespavam noć, to je ovo neke lače. Ja ću... Evo ovdje bi ja mogao leć. I baš me briga. Ovako ću ja tu. Malo je tvrdo, ali mislim da će biti okej. Okay. Kog je jedna noć ubila? Laku noć. Što je ovo, ljudi? Ines, Lijame, ste tu? Nešto se čulo. Lijame. Jeste čuli vi to? Da. Na tavanu, Filipe, ja idem odavde. Ali gdje se to čulo? Ne znam, tamo negdje, ne tamo. Znam. Pozo! Ha? Kod pozo se ko, čulo. Ko se usudi ići vidjeti? Ja znači, negdje. Posao ja. Nismo ni zaustali ja. Kako... Ja! Ovdje sam ja... Evo, opet ove boce. Ovdje sam ja spavao i tu je nešto lupilo. Što je ovo? Nešto... What the f... Ja, ja se usudi... A to... Šta je to? Šta je ovo? What the fuck? Kako je neko razbio bocu? Kako bocu? Neko je... Šta je to? Ne znam. To je nečije odijelo. Ines, ovdje je doslovno nečije odijelo. I maska. I gle čavine od njega. I staklo on je... Gdje on? Gle, on bio je bocu čak. Ima staklo, razbio je bocu. A gdje on sad nesto? Vojde pobjegao i skinuo se. Možda je skočio tu kroz prozor. Možda je skočio kroz prozor, da vidimo, ali možda dolje se ubio, ček da vidimo. Dozovo je tamo neko. A, nema nikog. Ja vidim tam neću luku u bašti. Tek pada noć, a već se počela događati sranja. Mene je strah. I mene. Ali nema šta bi strah, ja sam tu. Šta ti spavaš dok nam neko hoda po tavanu? Ko se probudio? Buka. Liću, ćemo biti tu. Da. Eto, daj pet. Ništa, ajmo svi ovako zajedno tu spavat. Ja ću si uzeti evo, ovu limenku, na primjer. Ti si uzmi... ciglu. Ništa, hoću ići doma. A ti, Ines, evo i ti uzmi limenku. Tako, i sad ovako se spavamo. I sad ako nam dođe neko, samo ga limenkom u glavu. Ja ću ga pogoditi ciglom u glavu. Eto ga. Nema straha uopće. Ljudi! Mi sad idemo spavat, vi bacite taj like i subscribe da vas ne pogodim ovom cigom u glavu. Laku noć. Laku noć.